I hvala vam što ste naleteli. Danas imamo jednu posebnu temu, 5 stvari koje su vam bitne kada se tek zaposlite, ali koje idu nakon intra. Znači, kada se tek zaposlite, mnoge neke stvari vam neće niko reći šta treba da radite, kako treba da se ponašate, pa sam ja sabrao tu neki 5 stvari koje su bile meni bitne, da mi je neko rekao kada sam tek krenuo rad. Prva stvar koja je jako bitna je da se na početku odmah pokažete. I tu je možda i krucijalna i najbitnija stavka toga da se pokažete u najboljem svjetlu odmah, da pokažete znanje, da pokažete interesovanje, da pokažete ozbiljnost i predanost radu i da budete u tome što više bolji što je moguće na početku, jer na početku ne možete biti najbolji. Druga bitna stvar je da se potpuno skoncentrišete na učenje od ljudi, pogotovo koji znaju više od vas i koji su najbolji u tome što rade, jer mnogo će vam biti lakše kasnije raditi i sve ostalo ako ste naučili od najboljih ljudi. To je jako bitno na početku odmah znati, da ne bi gubili vrijeme uz neke ljude koji možda nisu dovoljno sposobni da rade neki posao. Znači, morate se bazirati na ljude koji savršeno ili odlično rade svoju poziciju, odnosno posao koji je sličan vašem. Treća jako bitna stvar uz prve dvije je komunikacija. Znači, morate biti jako komunikativni, ali opet ne pretjerivati jer priča nije nigdje dobro došla u bilo kojem poslu, tako je, ali tu mislim na komunikaciju sa drugim kolegama, ljudima, da bi što više naučili o tome poslu koji radite, ili da bi naučili što više o firmi, o njenim pravilima koja možda niste znali, da vam bilo lakše kasnije, a automatski stekli poznanstva koja vam mogu koristiti kasnije. Četvrta bitna stvar koju sam već napomenuo uz učenje, je ozbiljno, znači na početku je jako bitno da ste ozbiljni u tome poslu i da date sve od sebe da vaš poslodavac, šef ili nadređeni shvati da ste vi tu zbog sebe i da vam je potreban taj posao. Bez obzira da li možda u tom trenutku taj posao volite ili ne volite, nije bitno, ali jako je bitno da pokažete ozbiljnost u radu i odgovornost. I peta stvar koju je dobro odmah na početku znati, koju bi ja možda izdvojio čak sa prvom, koja se tiče pokazivanja, odnosno dokazivanja, da trebate odmah znati koliko god bili dobri. Znači, i kada već prođe neki period kako radite na nekom poslu, znači, nebitno da li ste bili najbolji, savršeni, ali da ste u svemu najbolji, znači, prvi put ili nekad kada vam se desi, kada napravite neku grešku, vaš poslodavac, nadređeni ili šef, će vas tretirati kao da nikad niste ništa dobro uradili. Tako trebate to imati u vidu da ne bi gubili svoje živce kao što sam možda ja gubio, ali nije mi to imao ko reći ili skrenuti pažnju na to. Znači, nebitno je koliko ste u nečemu dobri. Prvi put kada pogriješite ili ne budete u nečemu onako kako su vas već dotad navikli, kao da nikad niste ništa dobro uradili, kao da nikad niste valjali. To je to, vidimo se u sljedećem klipu. Ako želite još ovakvih klipova, kliknite na like i subscribe, pa se vidimo.